Na poslednjoj sednici Skupštine opštine Lajkovac ovoj godini usvojen je budžet za 2021. godinu i čitav set odluka koji prati donošenje budžeta. Budžet za narednu godinu je nešto manji, a uzrok tome je rudna renta koju Lajkovac naplaćuje od EPS-a. Budžet opštine za 2021. iznosit će 1,077 milijuna dinara, rekao je nakon sednice predsednik Skupštine Nenad Džajević. Nova sredstva koja će biti u budžetu za narednu godinu su iznos od 916 miliona, dok su 160 miliona dinara sredstva koja su iz ove preneta u narednu godinu. Veći deo stavki samog budžeta ostaje tu, pre svega mislim na deo budžeta koji se odnosi na socijalna davanja, deo budžeta koji je usmeren u sektor obrazovanja, ostaje na istom nivou. Takođe, sektor poljoprivrede, odnosno budžet za poljoprivredu ostaće na istom nivou kao za prošlu godinu, sektor, odnosno za budžet, deo budžeta za sport takođe ostaje na istom nivou. Tako da je to negde, kažemo, nekim kratkim crtama vezano za iznos i da kažemo, neku raspodelu budžeta za 2021. godinu. Najveća polemika povela se prilikom izlaganja direktora javnog preduzeća Gradska čistoća ovde u Lajkovcu, a tiče se upravo rada tog preduzeća. Pa dobro, da, bilo je, par odbornika se javilo za reč, to više iskoristili su priliku prisustvo direktora JP Gradska čistoća da postave neka pitanja koja su trenutno, da kažemo, onako vezana za neke tekuće teme i aktuelne teme u samom Lajkovcu i funkcionisanju Gradske čistoće. Ono što je bilo njihov plan i program za 2021. godinu, danas smo imali tu odluku vezanu za komunalno preduzeće, takođe i usklađivanje njihovog cenovnika. Oni su ubacili, da kažemo, i ta izmena se odnosila na novu uslugu koju će oni, da kažemo, vršiti za opštinu, to je usluga održavanja javne rasvete na teritoriji cele opštine Lajkovac, koju su u proteklom periodu obavljala privatna preduzeća. Znači, svake godine je raspisivana javna nabavka za održavanje javne rasvete i za održavanje i za nabavku materijala, tako da su poslednjih par godina to obavljala, kao što rekao, privatna preduzeća. U budući se ta praksa menja, održavanje javne rasvete biće povereno JP Gradska čistoća Lajkovac, tako da će oni održavati celokupnu javnu rasvetu na našoj teritoriji. Naravno da su dobili su deo sredstava za to, oni su već u susret tome i da kažemo uradili neke prve korake, kupili su, kao što reče direktor, spojili su javnu nabavku za kupovinu te korpe i kamiona koje im je neophodno za samo održavanje i ostalo i čitav set tih promjena u svom cenovniku koji su usklađeni i prilagođeni toj, da kažemo, novoj uslugi koje će oni obavljati. Budžet opštine Lajkovac za narednu godinu je socijalni, ali i razvojni, rekao je Džajević. Opština Lajkovac već dugi niz godina unazad daje ozbiljna sredstva, odnosno izdvaja iz budžeta za ta socijalna davanja. To je već postala, da kažemo, neka i ustaljena praksa. Možda više i ne dolazi toliko do izražaja, ono što kažemo, ljudi kad se naviknu neka davanja, to se više i ne primećuje toliko, ali svakako u godinu u kojoj ulazimo, koja će biti onako jako krizna, pogotovo što je 2020. obeležila ova pandemija koronavirusa, svakako će se osjetiti posledice i u financijskom delu i u delu investicija. Uspeh je po meni zadržati taj nivo davanja koje opština daje, znači izdvajanje iz budžeta za ta socijalna pitanja. Kada su investicije za narednu godinu u pitanju, Džajević je izdvojio završetak radova na velikom projektu rekonstrukcije srednje škole 17. septembra, koji finansira Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima. U planu je i rad na putnoj infrastrukturi, a jedna od bitnih stavki u budžetu su i sredstva za završetak zatvorenog bazena u Lajkovcu. Izvođač je odradio već, da kažemo, veliki deo posla, ostalo nekih, ako se ne varam, 50 miliona dinara neutrošenih sredstava od celokupnog onog početnog iznosa, tako da je, da kažemo, manji deo posla ostao da se to realizuje do kraja i svakako će to obeležiti taj završetak tih radova i puštanje te rekonstruisane škole u funkciju. Napomenuo sam već da je sredstva za tu rekonstrukciju obezbedila Republika Srbije, odnosno preko te kancelarije. Opština Lajkovac je u narednoj godini, 2021. godini, to se i vidi u odluci za budžet, obezbedila je 12 miliona dinara za kupovinu celokupnog nameštaja i školskih klupa, stolica, novih školskih tabli, znači kompletnog novog nameštaja za srednju školu. Da kažemo, idemo u susret i tom novom objektu koji će biti onako velelepan,
da se i taj nameštaj u potpunosti obnovi. Jedna od vidnijih i značajnijih stavki u našem budžetu za 2021. godinu, to je svakako i očekivano, da kažem, puštanje zatvorenog bazena u rad, u funkciju. Radovi na kotlarni su privedeni kraju, ovih dana se upravo i vrše te, da kažemo, tople probe, tehničke probe. Nadamo se dok se ta procedura uskladi i da se to realizuje, da negdje recimo bazen krene u martu po najavi i predsjednika opštine i njegovih saradnika iz opštinske uprave, da krene u martu, tako da će značajna sredstva biti izdvojena u budžetu za funkcionisanje i rad samog objekta bazena, što podrazumeva i funkcionisanje tehničkih stvari, a i naravno plate zaposlenih. Predsednik Skupštine opštine Lajkovac Nenad Đajević svim sugrađanima poželeo je srećnu i uspešnu 2021. godinu.